divni kadrovi. E, da bi bili divni, tu je gospodin Dejan Jovanović, rukovodilac građevinske operative JKP Beograd Put, javno komunalno preduzeće Beograd Put. Dobar dan, dobro došao. Kakvi su ti? I Darko Glavaš, naravno. On je već čovjek domaći, njega ne treba predstavljati. Prelepi kadrovi, delična muzika, ali na terenu to je obično malo dinamičnije. I noć je hladno. Aj, i... autorski ovako malo, ali je... umetnički doživljaj je u pitanju. Prelepo je, do prvog snega. Da bi bilo prelepo, kažem, mora da se neko tu malo potrudi. Jer ovo su lepi kadrovi ukoliko ljudi mogu da naze po to. Pa mi smo ove godine počeli malo ranije aktivnosti zimske službe, pošto smo imali već nekoliko, doduše, padavina slabijeg intenziteta, ali evo i dalje se nalazimo u ledenim danima i ovako vreme će se nastaviti i dalje. Ovo je vreme koje i daje najviše izazova baš sa vozačima. Primetio sam da ste to pričali prethodno i sa Damirom Okanovićem. A to je, hladno je, ali deluje da nema ničega na kolovozu, a u stvari to je najopasnije, tada se javlja onaj crni led. Tako da još jednom ide apel svim našim vozačima, pre svega u ovom periodu je obavezna upotreba zimskih pneumatika na celoj teritoriji grada Beograda. Na rubnim delovima grada koji su planinski, ukoliko su padavine, onda je obavezna i upotreba dodatne snežne opreme, to jest lanaca i svega ostalog. Naravno, svi koji voze kamione i vozila sa priključcima također moraju da imaju još dodatne stavke u svom inventaru. Ali ono što je najvažnije, prilagodite brzinu kretanja vašeg vozila uslovima puta i postavljenoj signalizaciji. Šta je dodati ovako izlaganje? Pa evo, dodati to šta je trenutno radite. Naravno da su pripreme, verovatno, za ovakve situacije kako smo videli u toku. Odmakli smo od priprema daleko. Zimska služba je aktivna 24 časa već od nekog 12. čini mi se, od najave prvog mraza. I kao što kaže Darko, opasnije je taj led, pogotovo u jutarnjim satima. Tlo je obično hladnije u zimskom periodu dosta od one temperature koje ljudi vide u prognozama. I upravo se zato i stvara led, postoji puno, kako ih zovemo, mokrih mesta koje stalno obilazimo, neka curenja vode ili neki poznati slivovi i uopšte vlažnja kolovoza, gde se javlja led i mi uveliko 24 časa radimo, evo već više od mjesec dana. Da, ali možda bi trebalo da pojasnimo ljudima što menjamo gume. Pa upravo ste čuli, drugačija je podloga, drugačija je temperatura. Ne samo podloga, nego drugačiji je sastav pneumatika. Mnogo se razlikuje ta tvrdoća, to jest sam sastav pneumatika koji se koristi u letnjim uslovima i u zimskim uslovima. I naravno jednu stavku koju smo sad zaboravili da kažemo, jer videli smo da ova vozila koje koristimo su malo ovako gabaritnija. Molimo sve vozače da daju prvenstvo ovim vozilima koliko god to nekada bilo teško, jer mnogo će se lakše i oni kretati. Videli smo da iza vozila ostaje jedan čist trag i stvara se mogućnost da nesmetano dalje ide saobraćaj ukoliko vozilo ostane zarobljeno u nekoj uskoj uličici zato što je neko parkirao ili zato što je neko sprečio prolazak stajanjem na šine, stajanjem na stajalište. Jednostavno onda ne možemo da tretiramo celu trasu. Mi ćemo se danas pozabaviti ovim pričama, kad je Beograd put u pitanju, ali kad je tu Darko Glavaš, onda ćemo se pozabaviti nešto malo šire. Znači, ide nova godina, pripreme su u toku, naši stanovnici ovog grada, ali boga mi i svi oni koji dolaze, specijalno zbog toga da budu naši dragi, izuzetno dragi gosti, Beograd je otvoren grad za sve. Tu su velike pripreme upravo u tom smislu. Ne samo pripreme. A osvetljeni smo se, osvetljeni smo, boga mi... Ne samo pripreme, ono što je važno, programi na Trgu Republike su počeli, Trg otvorenog srca. Također taj program realizujemo zajednički sa NALED-om. NALED je pozvao privredne komore iz cele Srbije, tako da na novo postavljenim štandovima praktično nudimo svim gostima glavnog grada autentične proizvode iz celog regiona. To je prvi put ove godine urađeno. Ono što je također važno reći, posle 37 godina juče je ponovo počeo da radi Tašmajdan, klizalište Taš. Bravo. Posle 37 godina. Također, evo, bio je jedan lep događaj u toku večeri, gde su naši prijatelji Norvežani donirali, u skladu sa tim što rade globalno kao pokret, još jednu novogodišnju praktično jelku na prostoru Tašmajdanskog parka. Sprema se program na Sava promenadi, sprema se program na Trgu otvorenog srca, to jest na Trgu Nikole Pašića, gde će 20. biti otvoreno gradsko klizalište. Sprema se program također i u Tašmajdanskom parku.
preključe je pušten trg bajki ispred opštine Zvezdara i danas se svečano otvaraju programi na Cvetnom trgu i na Beogradskom sajmu. Znači, mnogo toga, a većina tih programa je pre svega znači, gostima glavnog grada, a posle toga ne samo gostima glavnog grada, nego naravno svim našim Beograđanima. I ona priča oko našeg glavnog grada koji lepo svetli je imala odjeka i krenuli su ljudi se bave na različite načine tom pričom. I sad evo vidite, ovo su novine koje su ovu danas. Piše ovde, gospodine Glavaš, piše ovde Darko koliko košta da Srbija blješti, pa onda unutra kaže ovako, Beograd je troškove povećao 3,5 puta. Sa 57 miliona u 2015. na 190 miliona u 2016. godini. I sad ja ne znam čemu... Dinara. Da, dinara. Dinara. Jer ako se ne kaže, može se onda ostaviti... Pa onda ovde ide jedna slika iz bulevara, ja mislim, ali ovaj, i pričali smo o tome, ali hajde malo da pojasnimo zbog čega Beograd blješti poput Pariza, Londona, Njujorka. Pa, ako gledamo koliko se sredstava uloži, to nije ni 5% onoga što baš niže pomenuti gradovi i Pariz i London ulože, ali Beograd je sam sa svojim preduzećem JKP javno osvetljenje sproveo nabavku, znači JKP javno osvetljenje i Sekretarija za energetiku. Dobili smo, da kažemo, opremu koju smo samostalno postavljali 2 meseca uz sve redovne aktivnosti našeg preduzeća i zbog toga smo sukcesivno uključivali deo po deo grada kako se postavi novogodišnje osvetljenje. Ono što je primećeno, to je da su sugrađani zadovoljni, da se broj turista u gradu povećao. I na kraju, znači evo, ako gledamo ključ svega, da li turisti dolaze u naš grad? Da. Da li želimo nešto novo da im poklonimo praktično kao jedan doživljaj novi? Da. Uz to idu besplatni programi na gradskim trgovima, uz to idu programi za gradski doček nove godine. Jednostavno, grad Beograd je lider u regionu. Desetine hiljada turista iz Bosne i Hercegovine, iz Hrvatske i Slovenije su tu sa nama na dočeku nove godine. Stotine hiljada turista dolaze samo u decembru i januaru, evo, ove godine. U novembru je bio dodatni skok od 12% što se tiče broja noćenja u našem glavnom gradu. Na kraju, svi ti ljudi idu negde da popiju kafu, idu negde da se provesele, jer Beograd je poznat i kao destinacija gde se još uvek daleko povoljnije može izaći, pojesti kvalitetna i dobra hrana, i popiti izuzetno kvalitetno piće po cenama koje su daleko ispod evropskog proseka. Ja sad moram malo da citiram ove novine. Ako budete željeli, nabavite pa da vidite. Znam da svako ima pravo na sopstveno mišljenje, međutim, ne znam koliko imaju ljudi koji se bave javno nekim svojim poslom pravo na maliciozno mišljenje. Ja ću sada da samo ovaj jedan pasus pročitam odavde, pa ću zamoliti Darka još za jedan komentar. Ekonomista Ljubomir Mađar kaže, turisti nisu noćne leptirice pa da se skupljaju na tu svetlost. I zapita se još ovde, kaže, mi koji smo izvan strukture vlasti, ostavite se da se čudimo i da prevrćemo očima u tom smislu. Tako kaže taj čovjek. I sad ja ne znam, ja se zaista iskreno pitam, hajde javite nam da li vam smeta to što nam je lepo kad izađemo napolje. Što je divno kada se šetamo kroz Mihajlovo samo sa svojom decom i što smo, zamislite, nekoliko dana ranije sebi priuštili tako neku sreću. Ja ne znam zašto bi... A da se desilo obrnuto, da Beograd nije zasvetljao, onda bi bilo, a što nas drže u tom mraku srednjevekovnom? Pa, nešto, iskreno, još uvek kažu da Beograd ne svetli dovoljno. Ja, da. Posebno ne ako gledamo da je Beograd pre svega prestonica, lider u regionu, znači da daleko manje sija, jer teritorija grada je dosta razuđena. Nemamo toliko nebodera koliko je to sada uobičajeno u ovim novim prestonicama. To su zgrade stare arhitekture, imamo mešavinu stilova u našem gradu. I ono što je važno, zbog toga i sređujemo fasade, zbog toga dodatno osvetljavamo fasade, jer samo kombinovano osvetljenje svega toga, znači i funkcionalno, i dekorativno, i novogodišnje, treba da daju onaj utisak koji želimo da ostavimo. Ajde ovako sada vi pa ćemo postaviti mi i tako to ide u ovoj emisiji. Izvolite. Dobar dan, ja bih htela da pozdravim gospodina Glavaša i samo da ga pohvalim da je grad prelep. Naš Beograd je stvarno Beograd. Prelepo je okićen.
Nikad lepše ukrase nisam videla u gradu, da je sreće, da svake godine kupujemo sve novije i novije ukrase. Ja sam prošle godine slavila novu godinu u Beču, oduševljena. Kad sam se vratila u Beograd, ja sam se razočarala. Sad, barabar smo sa Bečom. Ukrase, čak imamo iste kao Beč. Da na ljudima se vidi sreća, radost. Onda u Knez Mihajlovoj, onaj paketić što je za selfi, ispred dušća, to se vidi, to je red da se ljudi slikaju. Pa to da nekom sveta svi bi zaobilazili. A to što se troši struja, pa troši se struja i kad čovjek okiti u svom dvorištu, isto tako i kad jelku stavite da blješti, ali to nije neka potrošnja, ljudi to moraju da shvate. Još pogotovo što su to sada ove led, što je to sada ova led rasveta, to još dodatno štedi, kao i sijalicu što stavi led da uštedi struju. Da je sreće da naš Beograd svetli i kad nije nova godina, da nam stvarno bude lepo osvetljeno i ljudi koji dolaze ovde su zadovoljni. Pričam sa turistima koji su oduševljeni sa Beogradom, sa gostoprimstvom. Kažu da smo jako prijatan narod. S obzirom u šta smo sve prošli, to oni zaključuju, ne zaključujemo mi. I meni je jako drago što živim u Beogradu i što sam građanin ovog grada. A gospodinu Glavašu bi poručila da se uopšte ne deranžira na priče koliko to košta i da se vi pravdate. Ne valja ni kad ne uradite ništa, ne valja i kad uradite. A ovako ja vas podržavam, ne samo ja, većina koja ne može da se uključi u program, a htela bi. Zato vas ne bi zadržavala, sem bih htela da pitam još jedno, da li će u Savskoj ulici da se isto fasade renoviraju zbog ovog grada na vodi ili će to morati sami vlasnici stanova da urade? Eto, samo toliko moram od mene. Pitam, hvala moram najviše. Moram da vas pitam nešto. Kažite. Kada kažete ste razgovarali sa turistima, sa sugrađanima, sa komšijama, da bi se dogodilo da neko kaže ovo je nepotrebno, ja hoću da budem u neokićenom gradu ili zašto? Ne, niko to nije rekao, to samo u novinama se piše i po novinama se piše koliko se troši, koliko ćemo mi da platimo. A i sa komšijama i sa prijateljima. Znači, a što? Ajde da još pitam, samo vas pitam, molim vas, ali samo još molim da kažete našem narodu da li vas je neko pozvao ili ste sami odlučili da se javite? Ne, ja sam sama odlučila da se javim, jer vidim po novinama šta se piše, ali to samo po novinama koliko se struje plaća za rasvetu, za ovo. A kad pričaš ovako sa nekim, svi su oduševljeni, niko nema da kaže ni jednu ružnu reč. Još pogotovo što su sada rekli, sad su okićeni mostovi koji nisu bili okićeni do sada. Delovi grada koji nikad nisu bili okićeni, sada su okićeni. Znači, još ljudi hvale, ali to nigde ne piše u novinama. Znate zbog čega sam to rekao? Zato što ti isti, maliciozni, će da kažu da, namestili su razgovor. E, nismo namestili, nikada ne namestamo ni jedan jedini razgovor. Svako ima pravo se javiti. Ja sam se samom svojom voljom javila da kažem, jer već nedeljama čekam da dođe gospodin Glavaš, jer znam od početka kako je krenulo kićenje, da je to krenulo odmah koliko se plaća struja, ali to je samo znači po novinama. Niko se nije javio u vaš program da kaže koliko će to da košta i da li to košta. Ma neka se javi, da vam kažem, otvoreni smo potpuno za tu priču. Juče se javila jedna žena, evo samo ovo, da vam kažem, nije namešteno. Evo, samo ovo da vam kažem, nije namešteno, pošto sam bila u Beču, ovo ću da kažem, gospodin Glavaš to sigurno zna, gospodin Beč je jedan od gradova koji ima najskuplju struju, a najlepše je okićen. A njihova struja je jako skupa i ako Beč može da okiti onako grad sa tako skupom strujom, pa zašto ne bi mogli mi sa nekom pristupačnom cenom strujom? Ako su ti Austro-Ugari, mislim i na Austrijance i Mađare, ozbiljno vam kažem, shvatili da je tajna u kulturi, pa ta isti Beč, odnosno Austrija, odvajaju 4 puta više para za kulturu nego za vojsku, a samim tim i za uređenje svog grada, pa onda hajte da prepišemo nešto od njih. Ja sam ove godine, upoznala sam prošle godine neke Austrijance na dočeku nove godine i ostala sam sa njima u kontaktu i slala sam im slike na Viber ove godine kako je okićen naš Beograd. Oni su oduševljeni, čak će i da dođu ovde za novu godinu. E, svaka čast. Svaka čast Beogradu.
Izvinite što sam vas zadržala. Hvala. Hvala najveće vaši gledateljki. Pa evo, pričali smo više puta šta i kako je. Da, uloženo u novogodišnju rasvetu toliko koliko je uloženo kroz javnu nabavku. I šta je važno? Kupljena je nova rasveta koja radi na novoj tehnologiji. I manje. Uzmite jelka na Cvetnom trgu. Troši 400 vati. Ovaj vaš jedan reflektor troši trenutno 1500 do 1800. Najmanje, to je dvojka, to 2000 vati. Znači, ne, ovo je veće. Samo kažem, taj jedan reflektor. Znači, ovaj jedan vaš reflektor troši kao 4 ili 5 jelki koje su postavljene na Cvetnom trgu. Jelka na Trgu Nikole Pašića troši 800 vati. Fen troši 1200 vati. Najmanje. Uključuje se celo osvetljenje u momentu kada se uključuje i funkcionalna rasveta grada. Vezali smo to za funkcionalnu rasvetu grada, kako se ne bi pravili dodatni troškovi, kako se ne bi neplanski trošilo. Nego, znači, u momentu kada je osvetljen grad, tada radi i novogodišnje osvetljenje. I urađeno je istraživanje. 40 kW je veća potrošnja po danu nego prošle godine na 52 sada već dekorisane lokacije, pošto smo umeđu vremenu i dekorisali most Gazelu, kako bismo na mestu gde se spajaju Evropa i Balkan još dodatno pozdravili sve koji prolaze kroz naš grad. Bravo. E, ali, pošto je novogodišnja rasveta, evo samo još jedna stvar, pa da se vratimo na Beograd. Ja moram još jednom da pozovem naše sugrađane da se jave, pošto je i dalje aktivan konkurs za najlepše dekorisanu zgradu, terasu, objekat individualnog stanovanja ili kuću i najlepše dekorisan poslovni objekat. Znači, u ponedeljak završavamo konkurs i od ponedeljka krećemo da ocenjujemo sve što su naši sugrađani prijavili, tako da iskoristite priliku, imate još 3 dana da se javite Beokomu 0811 0011 i 011 3090 007. Prijavite, to jest kandidujte vaš objekat, vašu zgradu, vašu terasu ili poslovni objekat. Nagrade su izuzetno vredne. Moram da dodam, samo da dodam da sve te vrednosti koje pominjete, vrednost sreće male dece koja gleda u novu rasvetu je neprocenljiva i neuporediva preko sve priče. E, ista priča je za koridore Srbije, ali moram da kažem, ne mogu da živ, neću biti ako ne lanem sada. Dakle, pa zaista, prolazi kičma, što kažu, zaista je najbrže rečeno kičma, ova naša država dobija kičmu. I to 3 kičme. Jedna ka Crnoj Gori, jedna ka Makedoniji, jedna ka Bugarskoj. I sada se nađe neko pametan, ode dole, mi to snimi, da se to vidi kako to izgleda velelepno. Onda kažu, jedna žena kaže, meni prašina ovde, znate. Pa nemojte, i to 400 metara daleko od autoputa. Nikada se svetu ne može do kraja udovoljiti, a evo sada bi ja malo da pričamo mi o rebrima koje vode preko celog grada Beograda, a koja praktično održava samo jedno preduzeće, naš Beograd put. Izvolite, dragi prijatelju. Beograd put je, broj rebara Beograd put je porasao ove godine. Dobili smo neke magistralne puteve, su preuzeli grad na sebe, samim tim ugovorom na Beograd put kao odgovornost. Deo Ibarske magistrale, deo Obrenovačkog puta, Zrenjaninski put, Novosadski. U perspektivi se planira i da autoput kroz Beograd i samim tim Gazela pređe u nadležnost grada, samim tim Beograd puta. I obim našeg posla se uvećao i leti i zimi. Tako da se trudimo i dajemo sve od sebe da pre svega bude bezbedan saobraćaj. Negde smo imali prethodnu temu bezbednost. Broj saobraćajnica raste, naš broj se ne povećava. Tu se tražimo, da kažem, sa gradom, sa investitorom, ali nadam se će sledeće godine biti bolje. Šta je sve urađeno ove godine? To malo ljudi zna. Malo ljudi zna što je urađeno ove godine, a ove godine je urađeno jako puno. Prošle zime je bila slabija i sezona nam je krenula 1. februara, maltene, ozbiljni građevinski radovi. I sad je završavao, privodimo je kraju sa tunelom na Košutnjaku, sa Trgom Omokapora, sa Pešičkom zonom u Zemunu. Šta je važno da znaju građani? 10 meseci je trajala gradilišna sezona umesto nekih običajnih 8. Tako je, da više. 1. februar, evo i više ako je sad već, i više od 10 meseci, pošto je tek privodimo kraju. Dosta smo uradili, evo, Bulevar Vojvode Mišića i Radnička je veliki podvig kad bilo uraditi kružni tok Topčijska zvezda, završili smo popločavanje pešačke zone u zone Knez Mihajlove i još puno, puno ulice i saobraćajnice smo uradili. Nadamo se još bolje sledećeg godina, ali kažem, nas je sve manje,
a potrebe su sve veće. I sad još jedan mali savjet, jeste digresija, ali mislim da je u ovom trenutku prava. Sve se nekako pomerilo kad je ovo vreme u pitanju, to globalno otopljavanje je uzelo maha, ozbiljno vam kažem, tako da kada urezujete, ako imate makar ruž ili neko cveće, ozbiljno. Dakle, ja imam dve, tri voćke u svojoj skromnoj baštici, ali sam prošle godine omanuo, pa nisam to stigao da uradim zato što je sve bilo gotovo u februaru. Kad kažu to februar čekaj, nemojte čekati februar, jer februar je počeo da bude topao. Tada poludele biljke već su prolistale kraj. Više se tu završili tu priču. Znači, sve vodite računa u smislu i puteva, i građevinske sezone, i cvećarske sezone, kako god. Pa evo, pre nekih 7 ili 8 godina, između 1. i 10. novembra smo završavali gradilišnu sezonu. Evo, sada je sredina decembra i još uvek radimo. U punom jeku. A čak je počela i zimska sezona pre više od mjesec dana, što znači od tog momenta praktično staju. To je zamrzavaju se gradilišta, ali vremenski uslovi su bili idealni da se nastave raditi. Evo, ovdje sam... Ono što može raditi se, što tehnologija dozvoljava. Sad ću ja vas da propitam. Dakle, ovdje imam na tri strane kucano, sitno kucano. Znate što ja to volim da radim? Neko će reći, ovo je nešto stano, aj, volim da radim, volim da uđem u tu priču pre nego što nam dođe gost. I onda gosti mi obično gledaju ovako čudno, kao, kako ti to? Pa lepo, sve čovjek može da stigne ako se dobro organizuje. Kao Belkom. Sve možete da stignete, ako je, tako, tako. To kažu naši gledoci sad, ne ja. Ajde sad vi, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Slobodan vas je ovdje pokraj telefona. Slobodane, izvolite. Živim u Bačevcu ovdje. Ulica Vladislava Nikolića 87A. Da vam kažem nešto. Imam problema sa gradskim vodovodom. To je pitanje konkretno za gospodina Glavaša. Prijavio sam kvar 8.12.2006. godine u 14 sati i 15 minuta. Pa sam nanovo intervenisao 14.12. u 18.08. Niko ne izlazi na teren niti išta. Samo još jedno da provjerimo. Vladislava Nikolića, 87A. 87A, Bačevac. Bačevac. Opština Barajevo, da. Je to naš? Jeste. Dobro. Do vodu neko plaća i ostalo sve. A ja ne mogu autom da uđem u svoje dvorište i ostalo sve. Jer me razumete? Zapisano. Ja već ću danas ići ka teritoriji gradske opštine Obrenovac. Praktično čega je sastavni deo i samo Barajevo, pošto se oni snabdevaju delimično iz, jedan deo stiže iz Beogradskog vodovoda, ali oni imaju svoj vodovod, tako da ću odmah da proverim šta se dešava. To jeste jedan od onih stvari o kojima smo pričali. Grad Beograd, konkretno, znači centralne gradske opštine održavaju gradska komunalna preduzeća. Osim što Beograd put održava svih 17 opština, kao naše gradsko komunalno preduzeće, a jedan deo linijskih instalacija, pre svega znači instalacije grejanja, instalacije vode i kanalizacije, poverene su na održavanje njihovim direkcijama. Tako da nekada dođe do ovako male, ali desetak dana je u pitanju, sad ćemo da pomognemo našem gospodinu Vasiću da se da praktično dođe do rješenja problema. Dobro. Naravno, samo Dejane, molim te i samo da i vi dodatno tretirate, pošto evo curi velika količina vode, a očekujemo sledeni dani, pa i da zimska služba ispratira ovaj deo. Naravno, pitanje je, vjerojatno na računu piše da li plaća opštini Barajevo ili Beogradska vodovodna kanalizacija. Pretpostavljam da plaća čovjek Beogradska vodovodna kanalizacija ako, kažem, kaže nama sad ovo. Ja ću da posle pitam našeg dragog prijatelja, dakle, nešto u vezi zimskih baza, ali pre toga vi, naravno, izvolite. Halo? Halo. Dobar dan. Dobar dan. Povodom nenameštenih i nameštenih, prvi put se uključujem u bilo koju emisiju. Svima želim srećan rad i nastavite tako. Hvala. Znači, bila sam samo uporna, bez nameštanja. Uvek će biti i ovakvih i onakvih. Svakom je njegov lični problem uvek najveći. Ali ipak treba malo stati na brdo i pogledati opšte stvari. Mnogo vam hvala što ste sada zvali. Zovete iz Beograda, jel? Iz Beograda, Mirjana, pored telefona. Mirjana, drago mi je da ste se javili i mnogo, ja ne mogu da vam opišem koliko sam vam zahvalan. Zato što ja, evo, svojim poštenjem, ne znam kako da garantujem ljudima, često me zaustaje, kaže, ma daj, kaže ti. Ma nikada niko nije ovdje pozvan telefonom, osim ako je neki izveštač
iz Vašingtona, pa imamo direktnu vezu, pa onda mi to dogovorimo da se neko javi. Poput, recimo, Zmaga Jelinčića iz Ljubljane. A to je druga priča, to su izveštači. A kada se ovi ljudi javljaju, kad se vi javljate, mi zaista ne znamo ko će kada pozove i šta će da kaže. Niti nas to se praktično ne tiče. A bilo je kritika, bilo je bilo kukola. Pa evo, kažem, juče se javila jedna gospođa, nemoj sjetim tačno kako se zove mesto, u Bosni i Hercegovini, i kaže, ja sam katolik, gledam vašu emisiju redovno, juče baš bilo o pravoslavlju priče, i onda je osudila drvlje kamenje, ne po nama, ne po njima, nego po sistemima koji, kaže, moje dete ne radi, ima 30 godina, kad će ono u penziju, dosta mi je više čokoladica, dosta mi je više takvih gluposti. Dajte da rade ta deca. Takva je bila priča. Sistem treba popravljati i raditi na njemu. Hvala, ako mi sami, kako od ćete, sebe, u svom kako dvorištu ćete vi, ne počistimo. Kako ćete vi da dočekate Novu godinu? U Beogradu. U Beogradu, divnom gradu, lepo okićenom, sve lepšem. Pa na kraju, valjda, je svima nama cilj da nam svima zajedno bude bolje. E, pa vidite. Izgleda da nije. I sa putevima i sa svim drugim komunalnim. Za mene je sve što neko uradi divno. Hvala. Hvala vama, dragi gospođo Mirjana. Sviđa mi se to ime, ne znam zašto, ali... Divno ime. Jeste. Kako vam tepaju? A, Mirče. Mirče! Da, zna, ali sam znao. Još bolje od toga je samo da vam neko kaže čvorak. Nećete verovati. Molim? Dobro, pristajem. Šalim se, naravno. I ja. Neki će razumeti ovu šalu, neki neće, ali... Šta kome da je upućeno, taj će razumeti. Ja uvijek malo privatizujem, znate, takvi smo ljudi, šta da se radi? Pa svi smo mi ličnosti lične. Hvala vam puno još jednom. Hvala najljepši Mirjani. Pa evo, šta je sad da kažem, osim da stižu ove poruke, što ovako, što onako, ali mi smo srećni kad stižu poruke. Naravno. Jer ova emisija i nije parola, dakle nije ništa osim toga za vas, za nas. I sad da se vratimo onom što sam najavio, nisam zaboravio, još mi to, još se sve, koristim gifing metodu, pa izgleda dobro deluje na moždane ćelije. Imamo neko pored telefona, samo da kažemo, bazna stanica, zimska bazna stanica je otvorena u ulici Vladimira Popovića ispod mosta Gazela. Prepisao sam sa vašeg sajta. Naravno. I onda, naravno, ovdje ide sada elaboriranje zašto je to važno, da čujemo zašto je to važno. Izuzetno je važno, upravo zbog tih novih saobraćajnica i povećanja kilometara, stotina kilometara puteva koje je Beograd put održava u zimskom periodu, zbog raspodela trase. Šta to znači uopšte bazna? To prosto znači da će plastično ispod Gazele na Novom Beogradu se, na primjer, bolje čistiti Jurija Gagarina i okolne ulice u blokovima koje su večito bile pod snegom zbog velikog hoda od Ugrinovačke, gde nam je bila baza 2 koja je pokrivala tu trasu. A sada? Sada smo raspodelili vozila, tako je, raspodelili smo, povećali bi vozila i raspodelili ih sa baze 2 koje je Ugrinovačka i baze 7 koje je Vladimira Popovića. Bolju pokrivenost trasa i efikasniji rad i pre svega ušteda u radu zbog tog praznog hoda, ko zna da je Ugrinovačka i to sam kraj Ugrinovačke, koliko mu treba doći do Jurija Gagarina, na primjer, ona je tu najveća ili omerski brigada, znači i ušteda i efikasnosti na jednom mjestu. Vi slažete se, gospodu. Naravno. Izvolite, odakle zovete? Halo, dobar dan. Dobar dan. Zovem iz Smederevske Palanke. Kako je tamo ovog jutra? Pa, nije baš tako sjajno, ali... A što? Šta nije sjajno? Pa nije, sjajno nije... Eto, sve... Pa kažete? Pa ne, počevo od... Oni najosnovniji stvari nema za život. Palanka je mrtvo mesto, nema niti ljudi da rade, niti od čega da žive, mislim, katastrofa u Palanci, mislim, počev od, da ne kažem, predsjednika Omišćine, koji baš ne gleda mnogo na sirotinju i na ove ljude koji treba pomoć, shvatate. Ja znam kako možete da pomognete. Znate šta, ja vas pozdravim svi u studiju i nevezano za, eto, da ne ispadne da sam namešteno zvala, nevezano za vašu emisiju. Zovem, samo da vas napomenem, ja se izvinjam, da vas napomenem, prošle nedelje sam vas zvala u vezi ovih ljudi koji uzimaju ljude da rade, a ne plaćaju im, po par meseci rade ljudi od sutra do sutra i uopšte im ne plaćaju. Evo sad, suprug mi čeka već 3 meseca da naplati nešto što je u vezi
da ne kažem, u tamo i u Beogradu radio, na vojnim mm-hmm. zgradama. Mm-hmm. I to već 3 mjeseca je, ne znam više ni kome da se obracimo, ja vas da molim. Prošli evo, gospodin Glavaš možda može nešto da vam kaže. Molim vas, dajte. Evo, znači, ono što ste prijavili prošle nedelje, to je već, da kažemo, ušlo polako u proceduru. Naravno, moraju da provere zvanični organi sve, ali evo nešto odmah da najavimo. Sljedeće nedelje će sa nama biti Centar za socijalni rad, mm-hmm. Beograd. Mm-hmm. I gospođa Mikaina, tako da evo već mogu gledaoci polako da se spremaju, da li će to biti četvrtak ili petak, to ćemo se dogovoriti, ali definitivno baš zbog nagomilanih problema te socijalne prirode i zbog toga što se gledaoci javljaju, jer nije moja tematika sama socijalna zaštita i baš zbog toga želim da sa nama u emisiji bude Centar za socijalni rad gdje ćemo dobiti adekvatne odgovore na sve više pitanja naših sugrađana. Tako da, znači, evo, ja vas pozivam sljedeće nedelje da nas pratite i definitivno ćemo obrađivati i temu koju ste vi praktično ovako skrenuli pažnju i koja je dosta veliki problem za naš region. Beograd put je izgradio od 2004. godine tu novu bazu i sada on održava oko 2510 km. E, ja moram tu jednu stavku da dodam. Ne da održava 2500, nego Viš. Od toga je 80% prvi prioritet. A nekada davno, mislim nekada davno, pre samo desetak godina, je ulica prvog prioriteta koje su se održavale bilo negdje između 500 i 600 km, a sada je ulica prvog prioriteta 2000 km. Pritom dodali smo jedan novi standard koji nije uobičajen uopšte u Evropi, a to je da mi ulice čistimo na crno. U Evropi na crno. Znači, nažalost... Da ne budu bele, nego da budu crne. Kompletno, dok se sve praktično dok ne dođemo do asfalta. Što je jedinstveno u ovom delu Evrope, to treba i naši sugrađani da znaju. Standard je 5 cm snega na kolovozu je sasvim okej. Okay. Zato što se tada kreće usporeno, zato što vozila imaju adekvatnu zimsku opremu. A ovdje kod nas sugrađani naprave problem kada 15 minuta zakasni autobus. I pritom čak se ide toliko daleko da se očekuje da će komunalni radnik da dođe do ulaza u svaku zgradu. Znači, ja sad još jednom moram da napomenem, građani su naši partneri u cijelom ovom poslu, ali svaka karika u lancu mora da uradi svoj deo posla. Dakle, ovako, da shvatite koliko je to veliki posao koji ovdje ovi ljudi rade, održate više od 250 mostova, ljudi moji. Da li ste znali toliko mostova ima u Beogradu? I nadvožnjaka kao i trotoare čak na jednom delu, mada znamo da su tu građani ili firme u obavezi da sami to čiste. Ali i sada to, mi pričamo o zimskom državu. Tako je sad u ovom periodu. Prvo 2500 km i pričamo o zimskom periodu, inače Beograd put u letnjem održava oko 3500 km. A gdje su nestali ovih 1000? Nisu nestali, nego prosto neke ulice nisu ni u prvom ni u drugom prioritetu koliko ih mi imamo i mi ih zimi ne održavamo, to je nadležnost što drugih preduzeća, što opština samih koji treba se organizuju, pre svega ne održavamo zasigurno nekategorisane puteve ni leti ni zimi. Ajmo da pojasnimo što znači 2500 km. Koliko ima do Pariza? Ozbiljno? Manje. Koliko ima do Istanbula? 1100. Do kraja ovog tamo iza. Do azijskog dela. Znači, odete do Istanbula, vratite se, odete u Niš, vratite se. U Kamčatke. Toliko. Ajmo da zamislimo malo koliko je to. Kaže 2500 km. Pa šta? Pa nije pa šta. Putujte do Istanbula nazad, pa idite do Niša i nazad, pa toliko. I to se sve obavlja sa 150 vozila, 40 kutara i negdje oko 30 radnih mašina. I imajte strane, od strane jednog preduzeća, naravno, moramo da pomenemo da u samom sistemu rada zimske službe uz kičmu, praktično Beograd put, učestvuje još vodovod i kanalizacija, parking servis, zelenilo Beograd i gradska čistoća. Znači, jednostavno, ovih 5 preduzeća čine okosnicu zimske službe, s tim što znači svako radi i svoje nadležnosti. A onda ću posebno da vas pitam, imamo jednog ko čeka vezu, pa ćemo da malo sad... Ovo je ovdje deo mi je strašno važan. Vi nemate samo taj posao na ulicama, nego ste morali i ovo sve da uradite, tu jednu veliku pripremu, remonte i tako dalje, da biste bili... A to, o tome sada malo, šta ste morali da uradite da bi bili efikasni na putevima i da bi naši sugrađani mogli da se bezbedno voze i da se bezbedno osjećaju kada su na polju. Sada vi, naravno, izvolite. Halo? Jeste tu? Halo?
Niste tu, ali sad bih volio da, ako može malčice, se posjetimo o tome, pa ćemo poslije još neka pitanja da odgovorimo. Kamioni koji čiste sneg i druga vozila, multikarve, kako mi zovemo, koji čiste sneg zimi, putarska vozila koja isto rade u zimskom periodu, ljudi, ženski kadar, stručni kadar i sve drugi, radi i leti, letni posao. Naravno da se te mašine i kamioni habaju i da moraju proći remont i pripremu za zimsku službu, što su isti ti kamioni, mi nemamo leti 100 leti kamiona, letnje, a leti i zimski kamione. Prosto je velika borba sa, pa zvuči smešno, ali naš je to jedan od najvećih problema, obzirom da nemamo prostora ponovo, pa sve se raste, grad se širi, saobraćajnice se šire i produžavaju, prioritet im samim tim raste u radu, prelazi iz drugog u prvi, upravo to. Nekad smo imali mnogo veći procenat ulice drugog prioriteta, sada prvog, prosto prvi prioritet, znači da se uglavnom kreće javni gradski prevoz i javni gradski linije, uvode se nove linije javnog gradskog prevoza i sva ta sredstva u jednom trenutku moraju iz leta da pređu u zimu. Radionica je na velikom udaru, najvećem u tom periodu i mi se, kažem, nadamo bolje u sledećoj godini da ćemo, kako čujemo, imati mogućnost da nova transportna sredstva kupimo, možda i da zaposlimo neke ljude. Evo, prethodni prilog emisija koja je bila i zakon nas stiska sa neke treće strane. Velika je borba iz prelazak zimu-leto i velika odgovornost zimi, obzirom da održavamo svih 17 opština i toliko kilometara. Takvih ulica prvog prioriteta ima 1095 u Beogradu, a ulica drugog prioriteta ima 996. Sve treba da budu očišćeni u roku od koliko? Kad padne sneg? Kad krene da padne? Ne, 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 kad padne. Kad krene od, ne, nego od prestanka. Momenta prestanka padavina. Ajde, dobro, ja sam na lajku. Evo, to ću dar. Okej. Od momenta prestanka padavina s tim što... Sati su u pitanju. Sati su u pitanju za ulice prvog prioriteta. A za ulice drugog prioriteta je dan u pitanju. S tim, znači, to je ono što naši sugrađani nemaju uvek nekada razumevanja, pa to je sneg da pada. Naravno, u nekim gradovima se ne čisti uopšte dok sneg pada. Samo kod nas izlaze ekipe još pre prve pahulje. Ono što se malo šalimo i nekada, ali stvarno trudimo se da hvatamo pahulju u letu. To je da smo već na ulicama sat vremena pre nego što je stiglo upozorenje iz RHMZ-a da će početi padavine. Zato što mi 24 časa ranije spremamo kompletnu tehniku za sutrašnji dan. I tada već idu nalozi. Zašto? Mi imamo referentnu ustanovu koja je Republički hidrometeorološki zavod. U skladu sa upozorenjima koje oni izdaju, da li je zeleno, žuto, narandžasto ili crveno, već znamo te boje, kako idu i kakva je prognozirana količina, to jest obim padavina i vrsta padavina, u skladu sa tim se spremamo za sutrašnji dan. Naravno, mi imamo i termin preventivno delovanje i formu rada preventivno delovanje, kao i tačke čekanja, da svi ti kamioni koji imaju određenu trasu, koja zna da bude 20 km, mora da bude na mestu čekanja, jer će morati u nekom trenutku da se natovari, da dođe do svoje trase, što je proces. Ako je gužva i ako ljudi nisu uviđani da ih puste da prođe, onda prosto mora biti spremni i to koristimo u gradu. Dene, hvala vama puno na toj brizi da nam grad bude lepši. Ali niste vi tu jedini u toj priči. Ja se izvinjavam. Dakle, ja bih sad volio da pogledamo jedan mali spotić. To mi ovde sad zovemo promo. Ne prljaj, nemaš izgovor. Broj 10. Sve je to nekako povezano. Da bi nam grad bio lepši. Ovo je zemlja za nas. Ovo je zemlja za sve naše ljude. Za mnogo lepšu i čistiju zemlju potrebno je samo malo. Da možemo postati još čistiji i još lepši. Hajde da živimo u lepšoj i čistijoj Srbiji. Ako svi budemo prljali, na što će ličiti ova zemlja? Promijeni svoj odnos prema okolini. Nemoj da bacaš đubre okolo i prljaš planetu. Ne dozvolite da živimo u đubre. Ako vodiš računa o prirodi, ne prljaj, nemaš izgovor. Jer ovaj naš Beograd je jedna velika dnevna soba u kojoj svi zajedno žive. I naravno, ja bih sada pomenuo, pošto se SBB kompanija od pretprošle godine uključila sa nama u sve aktivnosti. Naravno, tamo ste videli i grb grada Beograda. Drago mi je, jer sve je počelo sa akcijom prolećno uređenje grada Beograda. Tako je. Prolećno uređenje se pretvorilo u jedan praktično globalni pokret. I sada taj pokret polako ide po celoj Srbiji i drago mi je. Naravno, ja želim da to preraste dalje i po regionu. Zašto? Moramo adekvatno odlagati komunalni otpad. Moramo adekvatno sortirati reciklabilni otpad.
moramo adekvatno održavati i za naših ljubimaca i za nas samih. I na kraju moramo se stvarno odgovorno ponašati prema našoj budućnosti. Jer nećemo imati neku sjajnu budućnost ukoliko uzmemo ovo, bacimo, neko će drugi da podigne ovo ili neće podići. Polupaćemo pločice i samo ćemo ih baciti u neki potok. Školjka, pa nažalost sve manje nalazimo prirodnih školjki, a sve više nalazimo školjki od veš mašina, od automobila, od nekih drugih uređaja u našim potocima, u kanalima, u kanalskoj mreži. Jednostavno, stvarno moramo da shvatimo da sami određujemo to kako će da izgleda. I nešto, zato puno hvala na tome što nam stvarno uvek pomažete da se dodatno informišu naši sugrađani, da dodatno podignemo nivo te svesti, jer to moramo da krenemo praktično od dece u obdaništu, od dece u školama, u srednjim školama. Jednostavno, moramo da shvatimo, nemamo drugi grad, nemamo drugu zemlju. Krađa znakova, oštećenje infrastrukture. I to je... To je velika priča, da. Krađa znakova je sastavni da može se... Kultura nam je slaba tačka, da, i samim tim se kradu znakovi svih tipova i stubovi i znakovi i odbrane. Pa da li za pečenje paprike, da li za obeležavanje nekog svog dvorišta, žičane ograde, ovako je isto bila neka tema vrlo korisna, ali tako, i potinkovani stubovi od znakova su, mogu da budu korisni u nekom seoskom domaćinstvu, pogotovo problem s kojima mi živimo i ponekad i ne uspemo da se izborimo, a to direktno utiče na bezbednost, jer kad neko ukrade znak da bi pekao papriku, neko neće znati da tu treba da stane ili da skrene ili da bilo što drugo. Veliki problem, ali se svodi sve na kulturu građana, isto kao i za čistoću. Mi se trudimo da... S tim što znači, kada isprljate, to je samo prekršaj, ali kada ukradete znak... To je krivično. To je krivično. I ne samo krivično. Nažalost, posledica toga nikada ne može da se... ispravi. To je i gospodin Okanović pričao, Agencija za bezbednost saobraćaja priča. Nisu bitne financije, velike financije godišnje koje mi gubimo, samim tim isti građani koji ukradu taj znak. Nisu bitne financije. Ajde ovako sad, ja ću pitati u ime svih onih građana. Ne samo to, evo, nešto, jedna, izvinjavam se, stvarno se izvinjavam, jer pričali smo Dejan i ja, radnici izvode radove, zatvore ulicu, postave adekvatnu signalizaciju po elaboratu koji je odobren. Neko skloni te znakove i krene saobraćaj direktno na ljude koji izvode radove. Strašno. Koliko ste imali povređenih radnika u prethodnom periodu samo zbog toga? Sve više, vremenom sve više. To je tužan odgovor. Ali šta je poenta? Nažalost, sve manje. Crveno-bela vertikalna ili horizontalna barijera koja je laka za pomeranje, jer ona mora da bude laka za pomeranje, neko je pomeri samo, eto, samo da parkira i ne vrati je. Prvo, ne sme da je pomeri samo da parkira, drugo, ne sme da je dira uopšte, treće, ja ne znam kako neko dođe na takvu ideju, iza njega ne više ne gledaju da li se to desilo ili se nije desilo, jer ostaje čista saobraćajnica i na toj saobraćajnici, nažalost, radnici. Ne znam, neki u Americi puste struju. Šalio sam se to kad se govede u pitanju, ali ovde nisu govede u pitanju. Možda je nesuvisla šala, ali ne znam više kako da se dokaže tome, jer stavljate ljude u situaciju da poginu ili da neko dete tu pogine, daleko bilo da se pomeri s mesta, ali hajde malo da razmišljamo o svemu tome. Malo, da nismo leda stoka, ko što pokušao da objasni. Ajmo sad ovako, kada neko, to ono što sam rekao, pitaću u ime svih onih koji sad u ovom trenutku ne mogu da postoje to pitanje, vjerojatno žele, šta uraditi kada neko upadne u rupu? Ne obeležimo. Rupa se otvorila, neko bam, zvekne. Otvaranje rupa, pogotovo u zimskom periodu, je sasvim normalna stvar i u Beču i ovde, pri Americi. Mi smo obavezni da svaku rupu iz razloga bezbednosti obeležimo propisnom saobraćajnom signalizacijom. Naravno da mi ne možemo stići na svih tih 3.500 otprilike kilometra koje održamo da postavimo znak jer se rupe trenutno otvaraju svako ko udari u rupu i ošteti svoj auto, ali slučajno, ne tendencijozno, i poštujući propise i brzinu, a ne vozeći nepropisno, bi trebalo da zove policiju da napravi zapisnik i kasnije na razne načine da dođe do nadoknade. Može. Za svoj amortizer ili kardan ili šta god se ošteti felna na automobilu. Naravno da može. Što to nisam... Šalim se. Ali, šta je važno? Važno je, znači, da se ima
zapisnik od strane nadležnog organa, to je Uprava saobraćajne policije. I da, koji će pri zapisniku znati da li je neko propisno ili nepropisno brzinom vozio i na propisan nepropisan način. Tako da je to moment bitan. Gospodin Dejan Jovanović, rukovodilac iz građevinske operative IKP Beograd Put, bio sa nama danas. Hvala. Nismo mu dali mnogo prostora za priču, zato što ste vi to tako želeli. Ja sam na vas vadim, pa nego na koga će gospodin... Hvala Nešo. Glavaš koji je nama ovde već domaćin i tu već ne treba nešto se... Vidimo se... I Centar za socijalni rad sledeće nedelje. Centar za socijalni rad sledeće nedelje. Imajte lep vikend. Budite sa svojima. Ja ću sa svojima.